Ako mi ne uradimo ovo danas, niko neće. Mora da im bude jasno da je gotovo, da je kraj. Ko je u kući? Porodice. Svi sem sina. Ima pištolj, preti da će se ubiti. Bez žrtava, bez krvi, bez jednog ispaljenog metka. U objektu se nalaze zolje, snajperi, pištolji, tri mitraljeza, dva oklopna transportera i tako dalje i tako dalje. Treba nam neko naš. Ti si taj. Za sve žrtve u ovoj kući bit ćete odgovorni isključivo vi. Onda bolje počnite odmah. Vojska, van kontrole. Vi morate da izdate na redenje. Mili moj! Policija, van kontrole. Za 5 minuta moraš da izađeš. Ne! Slobodan! Slobodan!